Gospodine Zlatanov, ja bih rekao da je višedecenijski cilj ili želja mnogih koji vole jedinstvo najstariji pirotski klub konačno ostvaren. Jedinstvo će u narednoj sezoni igrati Nišku zonu. Mi prisustvujemo jednoj trening utakmici, ali me interesuje u kojoj meri je klub spreman, organizovan. Videli smo ovih dana brojne radne akcije ovde da sredite okolinu ovog terena, što pokazuje takođe izraz jedne ljubavi i pripadnosti kompletnom klubu. Pa tako je, upravo ste, mi smo posle 10 godina, možda, ne znam tačno, možda 9-10 godina, nismo bili u Niškoj zoni, evo sad smo se vratili, sad se zove zona jug. Šta da kažem, napravili smo dobru ekipu, bar ja smatram da je dobra ekipa, mlada, treniramo dobro, klub se organizuje, pokušavamo znači da od jedinstva napravimo neki ozbiljan klub. Šta da kažem, doveli smo dobre igrače, još nije završen prelazni rok, evo sad smo se kazali trening utakmicu, ovo je druga trening utakmica po redu, prvo smo odigrali protiv ekipe Radničkog, izgubili sa 3-2, evo sad smo tražili malo slabije protivnika da tu probamo naše nešto što smo sad radili u toku priprema. Igramo sa ekipom Blata trenutno. Nadam se da ćemo u Niškoj zoni ući, mislim već smo ušli, ali nećemo znači, biti ekipa koja će da se bori za opstanak, nego da jurimo, ja uvek to kažem i mojim igračima, prvo mesto, ako ne budemo prvi, bit ćemo treći, četvrti, peti, šesti. Tako da, nadam se da ćemo postaviti visoke ciljeve. Da, visoke ciljeve. Ako uđemo u ligu i damo sebi cilj da samo da ne ispadnemo iz lige, znači odmah se stavljamo u situaciju da se spasavamo za... Ono što je dobro, to je ponovo je uspostavljena dobra saradnja s Radničkim, to je jedno. A drugo što će biti problem, to je da imate dosta igrača koji su čisti amateri, rade po smenama, ovi momci su na fakultetu, tako da ćete to tokom prvenstva imati pretpostavljen kao problem. Pa imat ćemo problem sigurno, nama 10 igrača radi u Tigru, dosta igrača imamo na fakultetu, što je jedan igrač na Vojvodina akademiji, tako da ćemo, mi smo skupili dovoljan fond igrača, imamo negde 25 igrača i nadam se da ćemo svake nedelje imati znači, tu ekipu od 17-18 igrača, što kod kuće, što na strani. Hoćete li ovim momcima koji su nišu na fakultetu obezbediti da negde treniraju, da dolaze za utakmice, makar ili petkom i za utakmicu da budu spremni? Pa oni radi sami to, znači oni već traže neke klubove dole u Nišu gde će moći bar dva put nedeljno da izađu da otreniraju. Trenirat će sami svaku priliku kad su tu, znači doći će ovamo da odigraju utakmicu. Pa vidjet ćemo, bit će teško, ali nadam se imamo volje što se tiče i kluba i igrača da nešto napravimo u ovoj zoni. Kombinacija dobra, imate nekoliko dobrih, talentovnih, mladih igrača, ima tu i nekoliko iskusnih, tako da će ta kombinacija, nadamo se, dati rezultat i ostvariti onaj cilj koji hoćete. Pa imamo tu naše stare prekaljene fudbalere koji su već 10 godina tu u jedinstvu, imamo i 2-3 naša mlada igrača, sad smo doveli jedno 7-8 dobrih igrača, što se tiče i saradnje sa Radničkim, oni su nam dali iz podmatka 4 igrača, kvalitetna, znači koji su, tako reći, nosili igru prošle godine u omladinskoj ligi. Doveli smo igrače iz, tako reći, isto najbolji igrače, ne tako reći, nego ja bar mislim da su iz okružne lige, skupili smo iz ovih ekipa koje ja mislim da mogu da igraju u zoni. Tako da sa ovim igračima što smo do sada imali i ove, znači mislim da, evo to se već vidi, znači ekipa već liči, treba sad da se uigramo to, znači nismo igrali zajedno do sada, ali ima vremena, tu je sad, počinje i Kup grada, imamo isto priliku, znači kroz te utakmice da uigramo ekipu i da spremno dočekamo, znači 16. august kada počinje prvenstvo. U nedelju čujem igrate protiv Podmlatka. Da, u nedelju imamo još jednu trening utakmicu, igraćemo sa Podmlatkom Radnički. Vidjet ćemo opet, znači, da gledamo da imamo što više utakmice, znači da samo kroz utakmici možemo da uigramo tim. To što se radi na treningu je jedno, a na utakmici treba da se to prikaže, tako da gledam da imam što više utakmice. Vi spremajte tim, a rukovodstvo neka pokuša obezbedi finansijska sredstva. Lokalna samouprava je najavila da će pirotskog zonaša pomagati, tako da tako je, nadamo se da ćete taj problem rešiti. Imamo obećanje znači, od predsjednika, mi smo prvo išli da razgovaramo sa ljudima iz opštine, da li uopšte da ulazimo u sve to, ili da, jer mi kao rukovodstvo nemamo snage, jer to su veliki troškovi da mi to iznesemo. Ali smo dobili znači, podršku što se tiče putovanja i oko troškova sudija, da će to opština da nam pomogne, a za ostalo ako bude oko nagrada ili ovo što se tiče znači, igrača oko nekih, ne kažem plata, ali ovako nekih premica oko utakmica, ovih važnih utakmica i tako. Da. Mislim da ćemo
Mislim da ćemo uspeti, Jezda su pare veliki problem, svi ovi igrači su amateri, znači svi koji su došli, mi smo im izneli da mi nemamo para, znači da im dajemo plate i neke premije, ali bit će od nove godine da uđemo na budžet i da ima nešto i za igrače, da nije sve povrđalo. Prevashodno klub u kojem će se igrati iz ljubavi, to je najvažnije, jedinstvo je to uvek krasilo. Pa tako, mi smo svim igračima rekli šta ih očekuje, znači da para nema što se tiče premija i plata. Ako nešto bude, bude, tako će da bude do nove godine. Svi su prihvatili, znači vide šta se dešava jedinstvo, da ovde je drugarstvo i da svi koji su došli igrači ostaju vamo, niko neće da ide iz kluba. Iako imamo 25-6 igrača, svi hoće da ostanu ovde u jedinstvu i da... Pak da, koju minutažu zasluže. U ostalo vi ste dete Radničkog, u jedinstvu ste igrali godinama iz ljubavi, pa neka igraju i vaši igrači koji vas nastače. Pa tako, ja im to pričam stalno, znači igrao sam u Radničkom, tamo sam imao, ali evo već 10 godina sam ovde, bukvalno iz ljubavi, znači ne samo ja, nego dosta igrača iz Radničkog igralo jedinstvo, igraći i dalje i sad su tu igrači iz Radničkog i tako. Neka je sa srećom. Hvala.